Dobar dan ljudi, kako ste, dobro ste. Sada hoću da pokažem igricu Konami, ovo je Yu-Gi-Oh! Ujebem ti šta je glasno. Imam tu samo jedno da vam pokažem kako se igra. Možda ću izgubim. Moja zebave, brate. Sad kad ti izvučem Monkey Trump, to da. Ajmo imamo list. Jebem ti. First to go, znači ja prvo. Ali ja uvijek bih volao... O, sine! Sine moj, jao, kakve karte! Pa ovo nema! Kako dobre karte, ljudi moji! Ovo su cool karte. Pa šta? Znam šta neći. Fuck. Potez, znam tačno koja je ovo karta. Trap hole. Zašto si ti lada pozoriš? Mrtve kod baja. Znači vidimo se vratu u sljedećem dželu. Nikad za 300 godina ti se odjavniš. Vrate, pa smo ilaziti. Da ga šiš. Pa bi ga dali. Znao sam. Sločao sam se zaznao s ovim. Ali nema već. Ne može mi ništa da kokori. Napadni me sjega, tamo će ti 6 uzmi. To uopšte nije bio napad, ti si sam se podario meni. Što je, ti je slabiki da još i drugo. Pa sad, kad ga igram. Ne može! Žalim se. Šta? O, brate, to mi reci. Mislio sam da će bude trap hole, pa će mi uništi odmah na njega. Sad ću odbranu nastaviti. Ma čitam kako sliku gre. Ma! Muš! To! Evo, znao sam. Opet ga napadam, ja. Nemoj sam opet. Znači se, ću lobinu i koske i sve da mu smršim, ble. I da mu skršim. Pa je sad ovo, brate. Nećeš da živiš više od mene. Buuu, šaklahika. Molim te kažem šaklahika. Još jedna karta upravo ispio u svog zmaja utača. Neko mu zmaja. Sve strah zato što možeš odigra buba koja ne jedi ljude, to ono što mi štao. Nije ovo super. On će da padne ovo zato što tačno sam da ujem. Dosta polarizacije. Ovako stil se. Ne mogu ti još ne vučiš pa da te razbijem ko zvečku. Brate, ovo je moja igra sad. Ovo je mnogo plašiš. Znači ovo je moja igra sad. Ovo je mnogo plašiš. Šta je ovdje? To. To je bitch! Bam! Ovo
pobjede zato što nije mračno čudovište, on je bazično. Još samo jedan napad i onda ga razbijem kao stočicu malu. Svi su rekli, Keki, brate, evo ti pomoć. Što ti? Ili ovo što si vidio, ne si to loše da vidiš. Baveštija. Ničko mi ne daje. Hoću se skautom da vidiš. Neću ga završim. Bam, skautom. Ajde s njim isto nekaj završio. Idemo se. Pali vatru. Bam! Onda, imam da je boljši. Pa nemaš ništa, moja više da je gotovo je. Moja pobjeda. Moja pobjeda. Moja pobjeda. Što ću do... Ja. Čekaj. Matki. Čuvam, je. Koji smo kako tu dobili? Sviđa mi se ova karta. Hvala. Da, tako. Kako se da zna. Brate, dajmo ti sam. Pa ljudi, to je bilo to. Vidimo se u sljedećoj epizodi. Poz!